Sama dinamika radova kaže da bi školsko dvorište trebalo da bude spremno za početak nove školske godine, znači 1. septembar. Svi radovi koji su predviđeni ugovorom moraju da budu gotovi da bi škola krenula sa početkom bez smetnji. To ne znači da će svi radovi biti završeni, samo ovaj deo na kojem mi stojimo, plato, ulazni deo u školu, tako da ako u toku dana i sutrašnjeg dana izvršimo iskop za polaganje elektrokablova za rasvetu školskog dvorišta, sutra već kreće sa nasipanjem tampona i ja se nadam do kraja nedelje da tampon bude gotov, odnosno da ovaj ulazni deo bude spreman za polaganje asfalta i behatona. To je glavni deo koji moramo završiti do 1. septembra, tako da su uvedeni i novi radnici, novi podizvođači, a i produžen rad radnicima. Ovde sam video da je deo rova iskopan, da se polažu kablovi, tako dakle radi se, tako? Ko izvodi radove sve? Radovi izvodi Toplota, pirotska firma, sa podizvođačima kao što je Tiga Rinkon i ostali podizvođači pirotski, tako da, čekalo se nakon obilnih kiša da se samo to prosuši, zbog toga se par dana je kasnilo s radovima, ali da imate pravu informaciju, ako je izvođač uveden u posao 1. augusta, ugovorom je za 80 radnih dana predviđeno da završi sve radove, možete sračunati kada će svi radovi da budu završeni, ali kažem vam, mi smo bacili akcenat na ulazni deo i prilaz školskom ulazu, tako da do 1. septembra to mora jednostavno biti gotovo. Tu nema to je priče. Zapravo prioritet, tako, u tom prvom delu. Naravno, da. Znači, ne smemo ometati početak školske godine ni u kom trenutku, bez obzira čak i na vremenske uslove. Zemljeni su radovi u pitanju i tu kiša stvarno može da pravi puno problema, kao i što je pravila. Čak smo možda i poranili par dana sa početkom izvođenja radova, to možete videti po tragovima kamiona gde ima dosta ulegnuća, tu moramo čak sada da i vršimo zamenu tla, ali to je ono što je uvek vezano za ovu vrstu radova i to se jednostavno... Koja je vrednost radova? Po ugovoru je tu negde oko 10 miliona. Vidjet ćemo šta će da se desi, uvek ima nepredviđenih radova, mada obzirom da smo i mi radili sam projekat, odstupanja neće biti.